Trgovina ljudima je svaki vid eksploatacije drugih, to jest prisiljavanja da određene stvari čine bez sopstvenog pristanka i za korist osobe koje ih drži u položaju ropstva. U prvoj emisiji Kupovina ljubavi i prodaja bola, koja na programu večeras čućemo autentične ispovesti žrtava trgovine ljudima i seksualne eksploatacije o najtežim oblicima torture kroz koje su prošle. Prvenstveno tu gledam kao da sam muško, nogama, rukama, palicom, pa gajtenom, pa kajšom, pa znači to je strašno, pa me davio, pa znači to ne bi me jedan nego njih trojica. Letela sam po sobi od zida do zida, strašno. Drugi put kad sam dobila batine, držao me sa 10. sprata za noge ovako, mogla sam da ispadnem slučajno i da umrem. Pokušavala sam ja i da se ubijem i sve to, mislim, nije to bok, mislim, kako... Nisam uspela nekako, mi nije se dao. Seksualna eksploatacija je najzastupljeniji vid trgovine ljudima u svetu, a ujedno je jedan od najunosnijih oblika organizovanog kriminala. Žrtve trgovine ljudima svojim vlasnicima u svetu godišnje donesu zaradu od oko 60 milijardi evra. Zarade mogu biti od 30.000 mesečno do 300.000 mesečno, opet zavisi koliko ima žrtva. Po agencijama sam znala dok sam radila da im donosim, znači, po 1000 i po maraka dok sam marke, posle u evrima isto tako, do 1000 evra sam znala da zaradim. Ču za ceo dan, znači, do uveče, do nekih 2 sata noću. Velika zarada i finansijska moć koju tom zaradom stiču često su jedan od razloga zbog kojih su trgovci ljudima nedodirljivi za sistem. U narednim emisijama istražujemo i koliko je žrtava i na koji način uspjelo da se otrgne iz seksualnog ropstva, koliko im je država pomogla u tome i da li im je omogućeno školovanje i lečenje. Prvi deo emisije Kupovina ljubavi i prodaja bola na programu je večeras u 21 sat.